U subotu u večernjim časovima za sada nepoznati počinioci ispisali su grafite na fasadi zgrade Obrenovačke gimnazije. Dva NN lica su preskočila ogradu, ušla u dvorište, znači gimnaziju Obrenovcu, i kao što vidite, išarale su zidove, neke neprikladne crteže su crtali, pisali su neke stvari koje nisu za mesto, i ono što hoću da kažem, svi koji ovo rade moraju da znaju da naša škola i uglavnom škole u Obrenovcu raspolažu sa odličnim videonadzorom, sa alarmnim sistemima. Sve ovo što je urađeno je snimljeno, sam materijal koji je snimljen predat je policiji, javno tužilaštvu će biti predat, tako da ta NN lica će krivično odgovarati za ono što su uradili. Hoću ovo da kažem da bi jednostavno saznali da sve što se radi protivzakonito mora biti kažnjeno. Ja razumem i mladost i razumem sve, ali ovakve stvari ne treba se desiti. U ovoj školi, za ovu školu posle poplave i država i lokalna samuprava i mi kao zaposleni smo uložili i trud i rad i vreme da bi obnovili, a sad evo vidite šta se dešava. Ovo nije stvarno način da se neke emocije ispoljavaju, na drugi način se emocije ispoljavaju. Kako navodi direktor škole, ovo nije prvi put da vandali na sličan način naruže izgled zgrade gimnazije.